to do with that big fat butt? Wiggle, wiggle, wiggle. I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite, danas imamo drugu epizodu Farminga 18. Samo da sklonim to. Single player. Evo danas ljudi mi nastavljamo sa base modem. Tako da vraća se kući, da. Idemo da pogledamo ovog. Dobro. Njega ćemo stavimo ovdje ovako. I sve možemo tamo da stavimo, pošto tamo već postoje jedno. Inače ljudi, pošto vi mene niste pisali u komentarima da li da snimam mod ili Steam, ja sam nastavio da snimam s ovim. Inače ljudi, imam ja još jedan kanal na kom nemam videa, ali tu će biti videa, ali tu će biti samo vlogovi. Tu će biti prankovi i takve stvari. Znači, prankovat ću, brate, vidit ćemo rašće. Naprimjer kao da pušim ili droga i takve stvari to. Ajmo ovog da sklonimo. I da, ljudi, pišite u komentarima kako vam se svidio moj prvi video, mislim prvi Farming 18. Da vidim, nema gdje mi je onaj. Nije tu. Treba vama nemte, jeste tamo. Inače ljudi, ja ponovo snimam sa slušalicama, ali našao sam foru kako da me bolje čujete. Jer onako je baš bilo bučno, baš sam bio gledao. Inače ljudi, uskoro ću da napravim svoj intro. I ovako, svi koji budu pogledali, obavezno šerujte i recite da se lajkuju video, da subscribe-uju i da ponovo šeruju oni dalje. I da svi oni to kažu. Znači, ja sam vidio, imam 2 pregleda, ali to nije dovoljno. Meni je dovoljno samo 100 pregleda i ja sam zadovoljna. Ali morate da šerujete da bi drugi znali za ovaj kanal. I da pogledaju sve ostale videe i da lajkuju i da subscribe-uju. Da, ako vam se sviđa, onda lajkujte. Ako vam se ne sviđa, onda opet lajkujte. Znači, dislike i izbacite iz glave. Ajmo da uzmemo mi ovog da vidimo ima li tu još ove. Nema, da. Idemo ovdje. Dobro. Probat ćemo u ovoj epizodi da kupimo sve što nam potrebno za travu. Evo što nam je potrebno. Evo početak nam je potrebno to. Ali da vidim, ali ima tu malo manje možda. Pa može i ovo, šta fali. Ovo najjeftinije za početak. Ovo 125, 78, 39, može. Ovo brati preskupa 125.000. I ovo je 125.000. Da, ovo treba će nam isto. Ali to ne moramo odmah da kupimo. Onda to će nam trebati. Nećemo ovo veće, kupit ćemo to.
To ćemo kupiti. Ovo, baš to, od 17.000. Nisam sigurna šta mi još treba. Aha. To će mi treba i ovo. Da, od 28.000. Onda ovo nam neće trebati jer ja to nikad nisam koristila. Kupit ćemo ovo jeftinije 64.000. Ovo, pa ne znam, baš žal da kupim to i ovu prikolicu ili da kupimo ovo. Pa izađe mi jeftinije ovako, pa tako da ću kupiti to. Onda, ovo nam neće trebati za detelinu ili kako već travu, tako. Ovo je za čečenje panjeva. Ovo to utovaruje drva. Auto. Da vidimo samo koje sve, a ne mogu. Htjela sam da vidim samo koje sve. Čekaj, Porsche. A nije Ponce. Ursus. Plijeg. Tol. Holland. Leli. Pottinger, ne znam baš lepo da čitam. Ne razumem se ja u takve stvari. Znači ljudi, vidjeli ste šta nam sve je potrebno za ono. Evo ljudi, puno se para, puno. Ajmo ja samo na trenutak da pogledam koliko će nam para ukupno trebati. Vidimo se kada ja to sve izračunam. Inače ljudi, sve sam ja ovo izračunao i potrebno nam je 220.000. Da, 220.000. Bukvalno 220.000. Dok ja nemam ni to. Vidjet ću i to. Ćemo ja nešto da pogledam. Vidimo se ponovo. Inače vidi ovako, mi ovo nećemo kupiti pa tako da će vam biti potrebno 180.000. Imat ćemo mi tih para. Znači ljudi, meni je ovo poprilično dobro, evo ovaj je završio. Da, provalio sam da ne pričam onako. Nisam pričao kao ostali youtuberi. Ćutim dok igram. Da vidim koliko ovaj ima semen. Semena ima dovoljno. 20% se oduzima na jednu njivu. Koliko sam ja vidio. Sad zavisi valjda za koje njive. Gdje da vidim, imam neku misiju. Vidjet ćemo kad budemo došli kući. Po meni ovaj ne zna da vozi pa ću ja da vozim. Ovo da vozi po svakoj stazi, a ja brale samo prelazim, ne stajem uopšte. Evo nas ljudi ovdje. Sad ćemo stati kod... Sad ćemo da vidimo šta je ovo.
Suncokret. Ovo da vidimo. Drlevere, aha. Trebamo mi sad. Zašto da idem onak tezom kad mogu odmah ovdje? Ja, ljudi. Bićemo mi bogati. Bićemo. Ne mogu ja. Daj, kaži mi da skrene, majku. Aha, tamo idem. Aha, ne mogu ovdje. To je nešto se radi s ulicom. Vidi, pale nešto, vidite. Sad ću da moram ovdje. Bilo bi dobro da tamo nema ono. Kao što sam i očekivao, ima prikolicu. Morat ćemo odvesti negdje prikolicu da prodavno. I onda ćemo mi dobiti par. Imamo pravo ovdje. Aha, ovdje gdje je ono... Nam. Ljudi moji. Ovdje sam ja bio prodavao drva. U onom modu. Bilo mi dosadno pa sam bio treba da prodajem drva i to. Ljudi moji, kupio sam bio dosta njive, ali razmišljam da kupim još neku njivu, ali u ovom, ne u modu. Da skupimo pali i da prodamo. Ako za 5 sekundi uspijem da 3, 2, 1, ne mogu. Spori ovaj traktor. Ljudi moji, imamo 93.000. Ajmo mi nešto kupiti sad u trgovini. Pošto smo tu blizu. Niha žicu. Pogledat ćemo mi to posle. Nije sada bitno. Ajmo mi ovdje stati ovako. I kupiti redom. Idemo ovako. To ćemo. I ono nećemo još. Ovo. I. Ovo. I ovo da li možemo... nemamo dovoljno. Ajde, uzet ćemo ovo šta imamo. Uzet ćemo ovo zeleno prvo ovaj. Prskanje. Idemo da vidim kako to radi uopšte. Zašto je to uopšte? Malo da vidim. Ovamo. Čekaj, pa meni ovo uopšte i ne treba. Da ćemo da kupimo onaj. Čekaj, ovo imamo. Onaj, ovaj. 23 što imamo za 23 ovdje. Još 64. Ajmo kupit ćemo ovo. I ovo. Čekaj, evo ga. Samo imamo. Šta ćemo prvo? Ajmo ovo. Moram pa se doći onim. Da vidimo li on uopšte završio. Ajde tamo kad mi dođemo on će da završi. Tako bi trebalo.
Ljudi moji, kupili smo osnovne stvari, samo što moramo da kupimo još balivku, pa tako da nećemo ništa raditi još sa njivama. Evo ga, traktor ovdje završava. Mi ćemo ovo, ajmo tamo ćemo parkirati. Ovdje. Ovako. Ajde, ovako ćemo poslati da ide do trgovine. I ovako ćemo poslati da ide do trgovine. Ajme si. Idemo da vidimo kod kombajna šta se radi dobro, još malo. Zašto staviš? Ja ću sad ostaviti vas market. Neću da idem putanjem, nego idem ovdje. Ovaj će da mora da uzme ovo. I odvešće do... Samo da ja vidim. Ovdje. Gdje će ovaj majku? Bože, sad se on šeta. Pa mogu ladno tamo. Daj da ja odmah uzmem ovaj za detaljinu. Dobro. Da ga podignem. Imamo ovo. Evo, ljudi moji, koliko traje već 17 minuta. Izvinite, ljudi moji, ovo je bila moja mama. Ako se uopšte nešto čulo. Da. Ja. Ljudi moji, evo nas. Da vidimo onaj tigo je dobro. Uzimamo ovo. Sad idemo ovamo. Ljudi, ja se izvinjavam zbog lošeg kvaliteta ovog. Evo da čujete malo jaču muziku. Ja ću ja sad. Zanela sam se. Ovdje se inače kupuju životinje.
Ljudi, ja imam ovdje, totalno sam naučio celu mapu. Jer dosta dugo igram ovu igricu pa sam odlučio da snimam i za YouTube. Ljudi moji, ajde snimat ćemo još 5 minuta. Znači da moram prvo ovo. Ovdje. Pa da. Evo mi ovako. To vidimo. Idemo da skupimo par. Sad ćemo da prodajemo suncokret. Evo ga. Ne. Ajde, idi tamo. Da vidimo što mi možemo da uradimo dok ovaj ide tamo. Znači ljudi, treba ćemo još ovo da kupimo. Evo ovu balivku, ovo ovdje, 64.000. Pogledamo malo mapu. Evo ga ovaj. On ide sad tu. Ide ovdje. Evo pogledajte sa moje desne strane. Mislim sa vaše normalno. Sa desne strane što piše Bakery. Bakery. Evo tu ide. On. Evo ovdje gdje je ovo sa lijeve strane dole desno. Ovaj sa lijeve strane dole. Ovo je zeleno. Evo on je stigao da vidimo sad pare. Gledajte gore. Opa, vidi. 23.000. Nije loše. Nećemo snimati baš za 5 minuta, ali mogu da počnem da se odjavljujem. Inače, ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Lajkujte, subscribeujte se, širujte i obavezno širujte i kažite da svojim drugovima i prijateljima tamo koga već imate. Kažite da oni isto tu urade što sam ja vama rekao, da lajkuju, subscribeuju, šeruju i takve tečaje. Tako da ljudi, mi se vidimo u sljedećoj epizodi, malo ću sada izraditi klip. Znači ljudi, pišite mi kako bi vi htjeli da napravim intro i da napravit ću prank na brata Uškova, na onaj drugi koji se zove, imat ćete link u opisu videa. I zapratite me na Instagram, što vam stoji baš ovdje gore sa lijeve strane. Šalim se, možda će i sa lijeve gore, možda će i sa desne gore, možda će i dole desno, možda će i u opisu videa. Sve zavisi. Tako da ljudi, obavezno šerujte, lajkujte, subscribeujte, ma sve što moguće, samo nemojte da dislajkujete. Jer ja sam tek početnik. Ajmo da počnemo i ovo, ajde. Ćao. Idi što pre. Ljudi moji, zašto bi da trošim gorivo kad mogu, evo da vidimo. Nije velika razlika, ajde. Kad mogu odmah tu preko puta. I to bi bilo to. Ćao. Evo, tačno 5 minuta.